No, Leute, svima. Idemo.
Ma da jebem ti, sve ti jebem, u pičku ti jebem, krv ti jebem.
ne volim tebe. O, lijepi si mačevi ti nisi, brat. Jao, evo hi! Jao, fali mi 50 baksuza! Došao je nazad demo u drate od kovanica! Ovo ćemo morat nabaviti večeras. Kovance ćemo morat večeras nabaviti. Pare imam, kovance mi trebaju. Pare imam, kovance mi trebaju. Batu pas. Znači, kako se igraju Spy Gamesovi? Koliko mora igrati Spy Gamesova? A koji mi je nick? Striko Gaming, brate. I vidi sta mujo. Evo vam pare. Čije mujo? Jel ovo moj mujo, brate? Ovo je moj mujo. Mujo! A ja mujo nisam prošao, sad nisam bacio. Joj, mrcino, jedna mala, kad ti dođem tamo u Njemačku, brate, ima da te... Neću doći u Njemačku još, brate. Ma ima muje, brate, kako bi je mogo 5 sekundi nakon što sam rekao da bi ovo volio, brate, da je tu. Lopo mujo, brate. Nisam ga snimio. Joj, mujo, ubiti se, mujo. Nisi mi došao na Discord, nisam te čuo godinama. Godinama se nisam čuo. Ljudko moja, ne znaš na vrat. Pozdrav Alem Sko, pozdrav Kriksi, pozdrav Joca, pozdrav AM91. Bujo, lutko moja, hvala ti na nenormalnim poklonima. Hvala na kovanicama. I hvala na Džem je mir. Jao, brate mi. Hvala na gemovskim blade-ovima. Ljubim te, lutko moja. Joj, mujo, ubiš te, brate. Ubiš te, mujo, iako te volim, ubiš te, brate. Ubiš te, mujo, bez Boga. Eto, da znaš da ću tu. Da znaš da ću tu. Eto ga, sad imamo kovance, kaže, za sitniš. I pare, kaže, za krupnu, brate. Hvala, mujo, lutko, moja. Ma! Hvala ti, care moj. Hvala što gledaš negdje, kaže, iz sjene gledaš, brate, nisi ovdje, a tu si. Hvala, lutko. Ma, ljubim i tebe i sina ti, lutko moja. Pozdrav Bakica Tal, pozdrav Josip, pozdrav Smješko. Pozdrav YouTube Samine, lutko moja. Dona je smit, dodao sam te, možeš li akcept? Mogu, lutko moja. Mogu, evo me, akceptuju te, brate. Znači, još jednom, nema potrebe da šaljete invite-ove. Znači, nema potrebe, sad ću otvori part i ulazite. Mamba, drugi put upozorenje, Mambi. Nadam se da si shvatio, brate, šta je upozorenje kad neko spama invite-ove. Triko Andreo također, lutko moja. Do not spam. Idemo, ljudi, otvaram lobby, ulazite prva trojica. Ma, ljubim vas, Bora PC, veliki pozdrav za tebe. Preko 30 vas nema ni 20 lajkova. Amo ljudi, zalupite like i share i subičko nije. Pozdrav Pojzine, pozdrav Dragan Josipe, pozdrav Trinci. Čekaj, brate, da sam se otvorio. Ma nisi, ja sam se otvorio. Pođe ste vas toliko ljudke moje. Veliki pozdrav za vas, ljudi, ali igra samo Josip, Kik, Te, Pojzine i Trinci. Da, I love you. Koliko mora igrat ovaj mod? Pozdrav YouTube, sami pozdrav Patrika, Kramarić, završao lutko. Vidimo ljudi, radimo. Pozdrav još ostao, a da nije ostao. Znači Josip, Kim, Te, Poison, Trnci igraju. Znači ovaj Nintendo, lutka moja, ko je Nintendo? Trnci!
Pa nos su u pizdu matan, ajde. Me fuck je bent u usta. Alo? Nikola, ćemo to? Oj. Ajde me pre. Lavaca. Ah. ¿Cómo se pasó el live? Ah, bref. ¿Es bien? ¿Ah? ¿Es bien el live? Bref. Allez, on va faire le top 1 aujourd'hui. On verra. On verra. Yeah, on essaie de joindre Juki. Peut-être il veut jouer, on fait des squads avec Juki. On fait un skate. Non. C'est bon. Non. Allez, un petit top 1 comme ça, ça va être bon. Ajmo, lajkajte ljudi, lajkajte. Lajkajte. Allez, on saute tout. C'est quoi ça? Oui, je fais ce. On va où, Nicolas? Hein? On va où? Je sais pas, décide-toi. Allez, on va ici. Sweetie Sam. Pêche-t-shirt. Quel pêche-t-shirt? Oula, il y a des gens. Viens, on va tout au fond là-bas. Oh, il y a trop de monde, hein. Oh là. T'as vu, il y a trop de monde. Pour ça, j'ai dit viens, on vient dans la maison ici. Putain. Fuck you, Bim. Je suis déjà mort. Ah, il était pas venu avec moi là. Ouais, je t'ai plus dit.